Dragi gledalci kanala Media Group, nalazimo se ispred Narodne skupštine Republike Srbije gde je u toku 182. dan protesta naroda u Beogradu. Dobro veče učesnicima 182. dana protesta naroda u Beogradu. Vera, 182. dan. Da kruo na mene, o. Kako ga vi doživljavate? Pa, malo je hladnikavo, reče sad počeo vetar da duva. Pa dobro je, izdrživo je, prijatno. Časkamo, pa zato nam i tako. Bitim sjedinja. Druženje je prija. O svemu i svačemu časkamo. Odi, dođi. Običnim stvarima, životnim, tako dalje. Kritikujete? Pa dobro, kritikovati, ne znam. Nije ni dobro kritikovati, baš. Znaš, nije dobro suditi, kritikovati. Znaš, ako sudiš, tako će ti biti suđeno, kako kažu. Izbegam baš. Ko sam ja da neko kritikujem? Jedino možda ovo, političare i ovo. Ovo, mislim, čekaj, zavisim na život, to da. Vera, hvala vam. Sa nama su Zoran i Zorana. Zorane, pitanje za vas. Pa šta je bilo, nisam... Ajde, meni, prihajte. Evo, pitanju. Dobro, ajde, dame imaju prednosti. Zorana, 182. dan. Da? Kako ga vi doživljavate ovdje? Pa isto kao i svi mi ostali. To je najveći događaj. Verovatno će piti nešto. Uspada. Hvala pitao što pre nestane ova vlast, da se slušimo. I ne znam više. Evo, pitanje za vas. Ajde, koliko želim. Da li ćete biti prisutni za Srpsku novu godinu? Da, naravno. Dobro, dobro. Hvala vam, Zorana. Zorane, 182. dan. Već. Stiglo se do 182. dana protesta naroda u Beogradu. Izbivao sam ovih 5 dana. 182. dan raste, raste. Kako ga vi doživljavate? Napred. Ali uskiće nas sam jer nam Vučiću trede u Hilandar. I to na badnje dan. Pa kad postane hadžija. A ismislio sam da napravim srpsku vakcinu. I to na bogojavljenje. Na koji način? Da ga je nazovemo Hilandarac po Vučiću. Ali srpska vakcina, svi mora primiti srpsku vakcinu. A da li ćete primiti rusku? Ne, samo srpsku, sve to Salac, nema druga. A 100 evra? Ne 100, 200. Znači cena se povećala? Samo 200 evra. Onda mogu i dve da primim. Ali pazi, čuti me da nam nema brata babo, a zove svaki dan. Jedan dan je bio, samo jedan dan. Dobro, dobro. Biće volje. Biće volje. Prvi 100 godina je teško. Branka, 182. dan. Evo nas, tu smo 182. Sutra ćemo opet biti, preko sutra ćemo. Da, i sutra će se protest održati. Jako je badnji dan. Imali bolje rečeno badnje veče. Kratko ćemo doći, nećemo biti sve vreme. Bićemo malo kraće. A preko sutra ćemo isto tako da svratimo malo, da ne, rekla sam sinoć, da ne kvarimo kontinuitet. A što se tiče vakcine, slažem se sa Zoranom, treba srpska vakcina. To, eto. A još kad je spomenuo ovu bogojavljensku noć, možemo svi skočiti u ledenu vodu, to Rusi rade, jel? Možda bi imalo efekta, ko preživi, kao i od ove. Ili ćemo preživeti, ili ćemo biti imuni. Do kraja života. Slažeš se i ti? Dobrim delom. Dobra ideja. Branka, hvala vam. Nema na čast. Miroslave, gde su? Thank you.